Ništa nismo radili. Kastili im pare. Trebalo čekamo još pola sata. Nismo nikog ni prepali. Mi je ušli unutra. Sede one žene tamo, srču kafu. Mi je, ovo je pljačka! A ono izgledaju i kao... Jeste tako. Alo, uff, za malo. Znaš ono je vic kad je bosanac peglo pa zvoni telefon ono, o? A što s druge strane pa kaže kad sam zvao hitnu pomoć? Uff, čovječ. Alo? Da? Ko? Kako? Šta bi? Šta? Moš mamu ti! Moš mamu ti! Moš mamu ti! Evo sad ti jebam ženu dva ***a, ja mamu ti ***a! E bre, ovo bre nije normalno, majke mi bre. Sve udaci. Mislim, tu nema priče, mi treba da se povežemo sa svetom, to je sve jasno, ali... Ali, ne možemo da se povezujemo na brzaka, da šta god oni kažu, mi kažemo može. Ne znam, može ovo, može, može ovo, može, može ovo, može, može... Zašto ne može, šta te... Zašto ne može, bre, ne može, bre! Ne može, bre, ne može!